Je divan dan. Uz tebe je svaki dan lepši. Ja, vidi kolika ti je... 400 Roblox. Divan dan, divan dan, divan dan. Našem Mucku rođendan, rođendan. Evo pika da te ljubi. Joj, ti spavaš kao za kucanko najveći, ja? Izvoli, nešto sam ti spremila, nešto što najviše voliš, vidiš? Vidi ovo, čokoladno mleko sam ti spremila. A za peku mleko? Hoćeš ti mleko? Ajde, dobro. Ne sme da pijem baš to, ali evo sad. Gledaj, sad će da vopijem. Rođendan. Evo ga Uki, zvali Uki. Uki, ima tu svašta nešto. Vidi ovo, da vidiš šta sam ti napravila. Jel vidiš kao jelkice? Torticu ćemo na kraju da duvamo, može Sačicu? Ćemo da otvaramo prvo poklon. Ajde dadinu čestitku. Dragi Lucka, srećan ti je danas ti rođendan. Želim ti dan pun radosti, igre, smeha i najlepših iznenađenja. Si jedan od najposebnijih ljudi u mom životu i toliko sam srećna što baš tebe imam za brata. To je dobrota i nežnost uvek me iznenade. Svaki put kada kupiš neku čokoladicu ili bombonicu i setiš se mene, pa kažeš koliko veliko i divno srce imaš. To su sitnice koje mnogo znače i zbog kojih još više volim i cenim. Iako to ne pokažem, želim ti da uvek ostaneš ovako brižan, srećan i pametan i da ti sve ostvare, sve želje koje skrivaš u svom srcu. Uz tebe je svaki dan lepši. Hvala. Gledaj sad, tu je poklon naš, tu imaš čestitku koja je u vidu neke glavirinta, vidiš, nekih zagonetki, jel vidiš? Da. Imaš level 1, level 2, prvo na prvoj stranici imaš level 1, moraš da rešiš zagonetku broj 1, samo čitaš jednu po jednu i rešavaš. Za svakog gejmera postoji presto, na njemu sedi udobno, čvrsto i često. Kada kreneš u borbu, tu ti je baza, bez mene bi svaka partija bila prazna. Pogodi sada hrabro i sam reci mi jasno šta sam to ja. Stolica. Bravo! Ajde, otvori prvi čekaj. Vidiš kako si odmah pogodio zagonetku. Ja, vidi kolika ti je ta stolica. Amandit! Vidi koliko je to. Wow, a znaš da ona ima šaren ovde sa strane svetli, ovako u boji. Pošto smo videli šta je, znaš, a sad posle ćemo da sklopimo. Ajde da vidimo zagonetku. Da, čekaj, stani, da čujemo lepo. Polako. Zagonetka level 2. Ja sam poklon što daje moć. Uz mene možeš i dan i noć. Luka me nosi, pa nosi i ti da svaki tvoj korak postane MVP. Reci mi sada koji sam dar, pogodi lako, nije teška stvar. Patike. Da, ajde otvori. Ajde, cepaj.
Luka Dončić. Ajde probaj da vidimo kako ti sta. A, ti taman? Još što su dobre. Uki, čekaj, imamo poklon jedan još za tebe. Evo ga, izvoli. Imaš tu jedno pisamce. Prvo da pročitaš, otvori. Ajde, dobro, otvori, prvo pročitaj. Ajde. Uroša, sretan ti rođendan, uživaj u svom danu i atmosferi koja će, siguran sam, biti jako lepa, zahvaljujući tvojima. Čuo sam za tvoju rođendansku želju. Domaća sakića, to je bila baš mala, skromna želja koju ti ispunjavam. Uz to ti dam još jednu veliku flašu da poslužim i ostale goste pored naše Filipe i Mateja. To je od mene, a Mihajlo ti šalje malo novca. Da ti kupiš sebi? Garderobu, bre. Garderobu. Se štampa. Pošto mi ne moramo kupovati pored tebe koji nam svoju šalješ. Pozdrav od Marka. On je malo 400 kil, to je poručio od Marka, a on mu je poslao pare pošto mi dajemo njima Ukijevu garderobu i onda Miki ne mora. I vidi, 4 soka si traže i dobio si 4 sokića. Ti si toliko dosadan, kućo, od tebe ne može rođendan da se proslavi. A ovo je dodatni poklon od babe. Baba Bisa mu je kupila trenerku koju nosi baš na ovom snimku. Grinarska lepa. Da jedem. Pomestao je. Tato nije kupio. Baš. Osam pesa. Rekoš da li traži to toliko na dnu. Bravo. Ajde, vidiš šta smo ti spremili, Uki? Dobro je. Hadag, vidi pakovani. Ajde. Dobro. Kako se kaže? Taste test. Ajde da vidimo. Jedna za Maču, jedna za Ukija. Slušaj. Probaj, Uki, da vidimo kako je. Uki, a ti nisi završila čestitku našu, znaš? Četa. Uki, rešio si sve naše zagonetke, ali pravi odgovor si uvek ti, tvoja dobrota, tvoja divnost. Hvala. Nije divnost, nego tvoja? Duhovitost. Duhovitost. Hvala ti što na svaki dan podsjećaš koliko je sreća jednostavnija. Koliko je sreća jednostavna. Volimo te najviše na svijetu i želimo ti srećan 11. rođendan, mama, tata, Maži i Pi. Okej. Ja vidi, a ti menja boje? Da vidi. Ja vidi. Wow. To je dobro. Kako ga sad zoveš? Jakovu je slava. Čestitaj tamantinja mu slavu. Srećan rođendan, da si živ i zdrav i da ti se sve želje ostvare. Srećna slava. Hvala. Si ustala, majke ti sad. Sad ne nosim više one patike. Sad nosim, sad ću ti pokažem. Donču ti ove patike. Biće dobro. Hoćemo li pa to? Dođe Isusovo rođenje. Ti ima sve imaš baš. Aj čao, spremaj se za školu, aj čao. I Uroša, kreni za kada ćeš za školu. Neću. Vidite kako ide čilanje. Kako ti, Uki? Na treningu je Uki počastio drugare bombonama. Podeli drugarima svima za rođendan. Vidi treneru, kaže neki se skupi. Kumer, da se. Vidi, poslušaj treneru i daj treneru jednu. Ćao! Matka sređen, Filipa spremna.
Krenuli smo u Kragujevac, stižemo za otprilike 2 sata. Javljamo se kad stignemo. Čičko nam je spavao. Ante, nisi ti si igrao live-ova si. Polako. No što je lepa jelkica, vidi. Idemo da vidim Skyland. Pocepane neke, ti hladno, smrzla si se. Odakle ti? Viš da sam mačula, ćao! Gdje tatkina mačka? Ode ljubav? Parkira se. O, vidi kako ste lepino. Okitili ste jelku, vidim što vam lepo. Ćao. Da. Ovo je nešto posebno. Znaš šta ti liči ovo, Uroše? Ovo. A znaš šta mi Ljubo rekao, kakva ti je ova strelica? Pogledaj, kroz cijelu kuću izašao si. Ja, to uopće sadite. Iz biologije, sećam se. Pasulj. I ovo ti izrastu, što je dobro. A ovo to moj najviše izrastu, a ja ga zadnji zasadio. To je moj najviše rastu. To ti je petica zagarantovana. Ja, Ana, ja kažem, meni izašao kroz cijelu kuću, ona kaže, nemoguće, kaže, može. Ja pitam, ako ja donesem u ponedeljak, može? Ona kaže, može, ja kažem, ako bude toliki, date mi peticu. Pa dobit ćeš peticu, 100%. A čekaj da pitamo, gdje je Maša? Na času nemačkog. Ja imam u 3:05, ali neću da idem. Pa naravno, zbog rođendana. Može li prvo čestitka, ajde? Gledaj ovdje Hošan što je dobro napravila. Kao zakucava. Dobre. I ovdje, Uki, ljubavi. Vidi, ne deri se, pa ti probudi komšinu. Ćao. Koliki ste, bre? Uki, ljubavi naša, neka ti ovaj 11. rođendan donese mnogo dobrih skinova, Robloxa, Battle Passova i Brain Rotova. Ostavi tako divan, dobar duhovic pun ljubavi i empatije. Čekamo te na svim raspustima da gradimo uspomene i chillamo. Srećan rođendan, želim ti tetka, teča, Mate i Filipa i Mlađi. Čekaj, to znači da ćeš da dođeš i do... Ovo ovdje ti je advent kalendar rođendanski. Znači uzmeš sada prstom i probušiš, to se lako buši. Izaberi jednu čašu da vidimo šta se dobiješ. Ajde. Ne, po sredini. Ne, uzmi ovo da si otvori da vidimo šta si dobio. Saša, napokon. Rekli sa srećom. Eurocream, dobro, dalje. Po sredini, da. Bombonice, dobro, dalje. Skittles. Može noblice. Žvakice. Raznih žvaka. Da. Pekoni. Ne, što je ovo? Ice. Ajde. Idemo ova najdelja. Ajde. Što ti je lizalo? Što je ovo? M&M. Ajde. Čak, polako. Bože. My money. Šta ti je to? Četiristo Robloxa. A 400 Robloxa, bože. O, još par. Ama. Kako si luda s tom pasta. Ajde. Šta je sad to? Ljubavi, imam jednu fenomenalnu afirmaciju za tebe. Kad god hoćeš nekom da kažeš ma briga me za to, ma boli me uvo za njega, zameni i umjesto toga pročitaj ma cveta mi novac za njega, ma cveta mi novac za to, ma cveta mi novac za tvoje mišljenje, i onda manifestiramo Dubaj. Ma cveta mi novac. Eci, peci, pec. O, može? Op, još para, može? Može, još lizala?
Može? Može? Imaš 1000 skoro za sve. Šta vam? Može. Fly. To ti je, pa predobro, Kakav je bio kalendar? Fantastičan. Poslije da kupim odmah Roblox, čim otvoriš ova važa. I ovo ti je glavni poklon. Moj big boy. Prsluk. Aladina. Baba kao i uvek. Isti ne, samo ti otvaraj. Isti artikal, samo... Baba, Puma. Dobra. Trenerkica. Što je dobra, pamučna. Dobra. A onda su Ukiju stigli stric, baba i deda iz Kruševca. Odmah će ga otvaraš, a? Mašo, dođi! Evo svoje. Jo, kako znaš da su tvoje? Ajde. Što su dobre. Dobre. Neću za proleće. Bravo, za proleće. Da. Evo za Mašo. Možemo da vidimo Mašu šta si ti dobila. Maške što su lepe. Puma. Baš su dobre. Uroše, kad kreće rođendan, žurka? U koliko sati? 8. Maške nam se sredio. O, dobro. Evo, izvoli. Uroš je dobio poklon, ove sitnice za tebe od nas. Pročitaj od koga i kako se zove. Ana Vučević, za tebe dok tražiš sebe, knjiga koju tinejdžeri vole. Maški naš, želimo da ovo bude tvoja Majlija, da je iznova čitaš, da je podvlačiš, primenjuješ i da je toliko voliš i da je naučiš napamet. Ova knjiga će ti dati sve odgovore na pitanja, oslobodit će te svih strahova i daće ti toliko mudrosti koje će ti doneti samo najbolje u životu. Nauči napamet, volite tetka, teča, mati, Filipa i Meri. Tetka da ti kaže nešto, tu je knjiga koja će da ti ispuni sve želje. Pročitaj samo naslove, da vidiš sve ono što tinejdžere muči, tišti, šta je ljubav, šta nije ljubav, šta je ljubomora, znači šta su strahovi i sve. Ćao. Mene, drži, baci mi to. Zašto mi to uvalo? I ljudi, stigli smo na mjesto gdje Uroš slavi rođendan. Evo samo da pronađem sad. Čekaj da vidimo što ovdje ima. Za djecu lepo stolovi. Ovdje imamo stoni fudbal, ovaj hokej, košarka, stoni tenis. Evo Uroš, imaš goste. Šta ima tu da vidimo? Kako ti se sviđamo, Kičko? Odlično. Pa Filipa, ne mene. Mate na košu. Ćao. Ćao. Uroševi drugari počeli su da pristižu. Dobreče. Ćao. Zdravo. Izvinite, čao. Ćao, Mijana, kako si porasla. Vidi, Mijana, nisam stigla. Evo ga kum stigao, gde si, Jaki? Dođi. Ćao. Uroše. Ćao, Filipe, ćao! Kako si? Odlično. Jo, super! Daj styling da snimimo. Ekipe su se samo menjale. A i stoni tenis se igrao na smenu. Prvo djevojčice, pa dečaci. A i odbojkaški teren je bio pun. Filipa i Uroš se ovdje pripremaju i za hokej.
Zanimljiv je bio i ovaj koš, evo i Filipe, a Matej on pokazuje kako ne treba. Da vidimo gdje je Maša. Maša je sa Elenom i Filipom, ovdje u delu gdje su roditelji. Ovo je catering koji je Stefi spremao. Da vidimo sad šta rade deca. Stigla je pizza. Prijatno. Kad oni izašli. Ajde da se jede. Kako nećeš? Ne veze. Kako nema veze? Ajde da jedeš malo, Matija. Sjedaj. Ovdje ima izlaz, ušto je ovdje ladno. Ovdje je poprilično hladno. Ne znam kako njima nije, ovdje imamo dečaka koji je u majici. Da li je vama hladno? Ma kako si otporan? Mogu ja jednom, Uroše? Znači da promašim gol. A sada Uki brani. Prečka! Ne, bravo Uroše, super si! Jeste, ali ovo je bilo baš jako. Ma ko te juri? Filipa, možda vam je hladno ovdje za majicu, čerko. Ako se pitate šta ja ovdje radim i kakav je ovo trend, pa izmišljen. Šokiran je. Dete se šokirala. Došla je na red i torta. Posle torte još malo sporta i onda smo krenuli kući. Ljudi, stigli smo! Dobro, otvaranje poklona. Prvo, ovo je od Ilije. Filipa je blagajnik. Prvo ćemo koverte. To ti je od? Wow, super, baš je dobar duh. Je li ima neka čestitka? Ušto je dobra? Ušto je dobra? Ja to u školu odmah donosim. Dragi Uroše, želim ti srećan rođendan, neka ti se sve želje ostvare i da dobiješ mnogo lijepih poklona. Tvoj drug Lazar. Prelepo. Ajmo sad ovaj. Ajde. Šta ti je to? To je Maša. To je za Mašu. Piše za mašketa. Evo piše nešto, čekajte. Kumova Grbović, happy birthday. Da vidim. Majica, baš je dobra. Hvala Grbovići. I pare. Ja mislim da ovo opet od Ilije. Evo ovo je Dace. Rang, što dobar dug. Trenerka je u stvari to. Baš je dobra. Idemo sad koverte sve po 1000 arkica, da? Milica. Srećan rođendan želi ti Milica. Srećan rođendan Uroša. Uroš, dobro, i on je. 1000 ili 2000. Simon, može, hvala za picku. Srećan rođendan od Katarine. Miona Arsić. Oni smo lud. Hvala vam. Uroša, srećan ti rođendan, da si živ i zdrav još puno godina. Ismajlić. Ko je? Teodora. A Teodora. Srećan rođendan od Nikoline Dobro, Grujić. Matej, smiri. To se pare daju. Da. Filipa kaže kad bi on kod njih mogla tako je. Evo vidi, srećan rođendan Uroša, želim ti Anđela, vidi. Aha, uo. Srećan rođendan želi ti Tara. Odlično, i ona se potrudila. Ili Daca. Ne. Sve najlepše Matija Božanović. Srećan rođendan od Vukana. Kada Vukan tako i uvek mi da. Više od više. Od Filipa Pokimica. Ne, da zbacaš. I srećan rođendan žele ti Jakov i Ema. Opa. 30 evra, opet. Nema ništa. Hvala. 2000. Od koga ti je to? Sve najbolje Čalija. 3000. Ti rođendan žele ti Ema i Mata. Hvala vam. 50 evra, od koga? Srećan rođendan Uki od Filipa i Dace. Volimo te. I ja vas.
Hvala vam. Srećan ti rođendan, želi ti Mina. Stavila u ovu kesu, dela meni majicu iz Zare i stavila u... Ajde, si izbroja. Brzo brojaš. Ajde, brzo. Ne meni, samo vidim. Vidim dizajn. 23, 22 i ovdje 100. Oko 34.000. To je to. Pa dobro, izbrojao je već. Neće ti uzeti. A što mi ne da, ne razumem. Neću ti pojedem. On je meni još u dugu, ljudi. Kako u dugu? U kako, šta ti Ja mi dužna? vratila paru, uzima mi pare. Treba mi 500 dinara vratit će ti, treba mi ovo dok mi vežbam. Tako ti kaže. Uvek ti mora vrati. Časti sestru. Ajde, časti je. Da vidimo kako si da se otvoriš. Čekaj, kako si je častija? 1500, dosta. O, Ti Da, sam. po 500 svakome. Po 500 svakome. časti svakog. Dosta. Ajde, odjavi video. Mislim, moram ga snimaš u 9. Da vidim šta si dobila, majčicu. O, baš je lepa. A šta si ti dobila? Ti si dobila novčanik. Gledaj ovako, znači ovako. Ovo je SPF. Čekaj, vidim da snimam nešto. Čekaj, stani. Kao da ste nenormalni. Ne znam čijako, čije? Tvoj čirki. Da. Ovo je highlighter, valjda. U rumenilo. Tu rumenilo, tačno. Ovo je Ja, vidi, ovo ide ovdje, Da vidim šta je to. kao četkica za... To je bilo to od ovog videa. Ukoliko vam se sviđa meni da vi ga lajkujte. I prijavite se. Na naš kanal. Izdajam sljedeće 3 komentara. Prvi komentar Sara. Imate predivne videe i mnogo vas volim gledati, jer ste mnogo zanimljivi. Ja i moja sestra Jana svaki dan vas gledamo, pa čak 2 puta pogledamo po neki video. Hvala ti, veliki pozdrav za tebi i tvoju sestru. Drugi komentar Relja. Vi ste najbolji youtuberi. Obožavam da vas gledam. Volim vas puno. Hvala ti, Relja, veliki pozdrav za tebe. I posljednji komentar Anđela. Vi ste i mom tati omiljeni youtuberi. Puno emocije, lepih trenutaka, volim vas. Hvala ti, Anđela, veliki pozdrav za tebe i za tvog tatu. I to je bilo to s komentara i mi imamo nešto vam kažemo. Ćao, ćao.